Borci, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju koja svake subote je najgledanija u svom terminu. A zove se Zvezde Granda Specijal. Tako je, dobroveče i dobar dan sa moje strane. Ne znam gde nas gledate, iz koje regije. Danas imamo dve sjajne gošće. Ozbiljna jedna muzička zvezda i jedna mlada pevačica koja pretenduje da postane ozbiljna zvezda jer ima hit. Tačno da. Tako je. E, a pre svega toga ja ću vam reći da imamo i naše prijatelje. Prijatelje emisije Vitalisove Nogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, jer uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. A tu su i goji sokovi, 100% prirodni, bez aditiva i dodatih šećera. Napravljeni od domaćeg voća, poput jabuke, breskve, maline i višnje, uz goji bobice. Budi prirodan, budi srećan, goji. Net TV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer, preko koga možete gledati više od 200 kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate, bilo gde u svetu. Prijatelj emisije i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Jel možemo da počnemo? Ba jo, ja jedva čekam. Ajmo, idemo. Dobrodošli. Lepo je moja Vesna rekla da imamo danas jednu ženu onako koja je dugo na estradi, a jedna koja, boga mi, krči put onako žestoko i dobro da postane veliko i poznato ime. Ali, za početak, žena institucija, Stoja! Dobra devojka koja je sahranila tipku, Aleksandra Tadić. Drage dame, dobar dan, dobrodošle. Dobar dan, bolje vas našli. Zdravo, dobrodošli s moje strane. Ono što je i jednoj i drugoj zajedničkoj, Aleksandra onako dobro grabi da bude jednog dana kao Stoja. Naravno. Institucija, što bi rekao Siniša. Ali ono što je zajedničko i jedno i drugo je da su sjajni pevači, tačnije pevačice. Što danas nije baš uvek istina, osim kada je naše takmičenje u pitanju, mi se tu i gledamo i slušamo. I dobro pevamo i gledamo. Zdravo, devojke, kako ste? Evo da počnemo od mene. Pa, hvala na pitanju, super. I slažem se sa tobom. I ja mislim da mi imamo zaista jako dobru mladu ekipu dobrih pevača. Tako da je velika borba, baš ono treba i da izađu i da se istaknu na najbolji način. Ti si ona koleginica, laf koleginica, ti nikada ne kritikuješ ni one što ne znaju da pevaju, nego kažeš, pa dobro, evo, imaju teren, imaju prostor, nek se pokažu, nekako se sami oni očiste. Ja samo gledam harizmu, mene ne interesuje ni kvalitet, ni ti izgled, ali mnogo je bitna harizma, kako ćeš ti prodati proizvod. Pa čekaj, da li te kod Igora onda privukla harizma ili kvalitet? I jedno i drugo. Vidiš? Igor je jedan lep upakovan paket, ima svega, da. Bacili smo cipku i sve. Slobodno. Space dama, pogledaj. Space dama, da. Da li se, Aleksandra, sada plašiš malo toga, odlučila si da se odrekneš svoga nadimka, koji, moramo to više puta spomenuti, čisto da bi ljudi navežbali i naučili, koji ti je bio prepoznatljiv tokom takmičenja. Sada kad neko kaže Aleksandra Tadić, svi pitaju, je li to cipka? Mi si kažemo, ne, ne, to je Aleksandra Tadić. Da, to je, ali sad je to definitivno Aleksandra Tadić. Pa evo, kao što je Siniša rekao, našalio se, sahranila sam cipku, jel, ostavila sam taj nadimak iza sebe, jer prosto stižu neke ozbiljnije godine i taj nadimak sam dobila u detinstvu i mislim da mu je prošao rok trajanja i da je dosta cipke. Sad ću da se predstavljam samo kao Aleksandra Tadić, ali naravno kome bude oslovljavao sa cipka, neće mi smetati. Neće, ta cipka će se uvek provlačiti. Ta cipka uvek radi. Mislim, to moje mišljenje je da treba biti originalan i onako kakav jesi od početka pa do kraja i ne treba mijenjati ništa. Meni su isto hteli da promenu moje ime kao da imam umetničko, međutim ja to nisam dozvolila, ja sam baš htela svoje ime. Tako da i nadimak je vrlo simpatičan, pamtljiv, a Tanja mnogo ima,
tako da ja se ne bih složila baš sa tobom, ali tvoja odluka... Znaš u kom je fazonu stoje? Ona puno ulaže u svoju karijeru, trudi se. I onda nekako misli da je nadimak nije... Mi se svi slažemo da je nadimak super, ali ona nešto nije zadovoljna. Ne, ali svi mi ulažemo nešto, mislim, i u karijeri i tako dalje. Samo treba biti svoj, eto, to je neko moje mišljenje. E sad, naravno, na njoj je da samo... Znaš zašto? Zbog ljudi permutuju i zovu me Čipka. Pa mogu nije još nešto okrenuti. Čipka nije loše. A dobro, valjda ih asociram nešto. Polje Čipka nego Čipka. Čekaj, Siniša, ja smo spremili nešto kada je reč o vama dvema. Stojo, malo pre kad si došla, videla si reakciju svih nas na Grand televiziji. Nisi nam bila 100 godina. Povod je sada tvoja pesma koju promovišeš i nju ćemo, morate da budete strpljivi da čekate tamo negde pred kraj. Nećemo mi da čujete pa da nam pobegnete. Siniša i ja smo iskusni. Ja se radujem kad god... Čim Stoja dođe, mi ćemo se slikati. Ja se radujem kad god dođem na Grand televiziju, mislim, emisijama. U produkciju uopšte, da. Jer smatram da, eto, tu sam i počela i nekako zaslužujete i vi i ja da se nekako družim sa gledalcima, sa vama. Vi ste moji prijatelji, drugari. Tako da, ja se ne pojavljujem baš ako često. E, to sam hteo da te pitam. E, ovako me zanima jedna stvar. Ti si se pojavljivala i menjala iz albuma u album, razne varijante, vidjet ćemo u jednom delu emisije, ali jednom si u trenutku povukla ručnu i nemate. Evo, vidiš, greška, moram da ti ispravim. Ja kada sam počinjala od, recimo, od samog početka u Grandu, Čiki, Čiki, pa nadalje, ja sam uvek bila nekako sve ispoštovala emisije, to Grand Parada, Grand Show i nemam pojma. I po jednom sam išla po tim emisijama i povučem se i radim. Do sledećeg... Albuma, CD-a, pesme, da. Tako da ja nisam baš poznata da volim pretjerano da se slikam i da... Ali u poslednje vreme si se povukla, baš jako. Povukla se medijski, ali nije terenski. Da, medijski, ali radi. Da, medijski jesam se povukla na neki način. Jer nema tako, ljudi, emisija da može čovek da pevač dođe da se predstavi u najboljem izdanju. Mora da priznate da... Ne mogu da idem na jutarnji program i ono kao vesti se čitaju. Znate, ima najnovija vest i zašto mi je nova pesma. A da, jeste malo ovde vesti o tome... Sada je neko vreme novo i drugačije i tako da treba ispoštovati to. Ali ne volim ja previše da se slika. Meni je teren, sve. Znaš što je dobro? Izvini što te prekidam. Znaš kad je čovjek na dijeti? Pa ne jede slatkiše 6 meseci. I kad pojede taj jedan slatkiš pa 6 meseci... Taj osjećaj. Taj osjećaj. E, to Stoja nama radi. Stavlja nas na post ozbiljan i kad se pojavim... Pa onda kad gricneš Stoju, zadovoljstvo je veliko. Ima je ukus da bude. Nećeš ti, Aleksandra, iz takmičenja? Pa da, pratim kad god mogu i kad sam kući i kad sam u mogućnosti, sigurno. Ja jako volim, stvarno. Dobre pevače. Dobre pevače, volim. Volim tu harizmu. Meni je harizma mnogo bitna. Mnogo mi je ta harizma bitna. Nauči čovek i kako da se ponaša i da peva i sluh i da će biti ili neće, ko to više pita. Ali ta harizma, ta pojava, to treba da gori. Mi u Grandu mislimo da je Cipka nova Vesna Zmijanac. E pa ja bih voljela... Ili Miraš Korić. Ili Miraš Korić. Hajde da pogledamo kako je bilo u takvim. Hajde. Dobre, podsjeća na Miraš Korić iz najboljih dana. Isto nam je sve. Kao mlada Mira. Znaš da isti se pronala se. Odlična. Ista nam je tu. Bahtit ćemo dokle ko to zna. Ti za nju. Evo ja ću da dam. Dužan si mi brdo para za vremena dobra stara. Mora da primakne mikrofon. Al ćeš se za dlaku spasti, noća skuća časti. Dužan si mi ti bogatstvo, za propalo naše carstvo, al ćeš se za dlaku spasti, noća skuća časti. Romero mali, samo to reci mi, Romero mali, ja si
Dobro, hvala Cipka. E, da, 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 tako je bilo nekada u takmičenju, naravno, Zvezde Granda. A kako je sada Ludo Ludo i premijera? Ne Cipka, Aleksandra Tadić. Za malo. Mi se sviđa energija, zaista, onako oštra je. Energija, super, svaka čast. Hvala, hvala ti puno. Misliš što tebe sad mi nekako ovde doživljavamo kao nekog člana našeg žirija, pa te sve pitamo, ali s obzirom tvoja karijera je toliko velika i ogromna. Toliko te ljudi vole da prosto... I toliko hitova. I toliko hitova, da, da. Tako da, ja mislim da bi svima znači i da čuju s one strane ekrana i da Aleksandra čuje o tebe. Kako da ne, i podrška je mnogo bitna, veruj mi. Svi smo bili početnici, svi smo jedva čekali da čujemo šta će da kažu kolege starije, jer smo to dobro odradili ili nismo. Stojo, znaš što mene zanima? Da. Ti si imala transformacija i transformacija. Milijardu. Ali ja mislim da je najveća i gde si ti u jednom trenutku rekla posle par godina, da ti je to bila najteža. To je bio album Žena starija. Jeste. Ja sam sinoć gledao sa drugom mojim, nešto smo gledali snimke i kažem Stoja. Što Stoja? Da, ja mislim da je Stoja Struk bio stolici. Pa su onda bila. Vadila rebra, radila ovo, radila ono. Ali su uvek nešto vadila. E, Stoja, ali to je, ja mislim, stavljala i vadila. Jer to je bila najteža varijanta takva biti tako. I ona se promenjala skroz. Skroz. Jedino je glas ostao isti. Ali postala je plava, mršava kao štapić. Ja sam imala period jako težak tih godina, kada sam radila na sebi da izgledam drugačije. Ali meni je preko glave bilo i baš onako... Jako loše kad kaže, ja, vidi, ja stoja, celo lid, debela, vidi, kakav je, znaš, ono, jeste i ona gruva, energija i sve to, ali je, stvarno treba malo. Međutim,
Ja se izinatim, kao i svaka žena koja želi da bude ribetina, jel tako? Da pokaže šta možeš. Da pokaže šta može i kako može i dokle može. Ja sam se trudila, zaista, ja sam dva puta dnevno trenirala, nijela sam bukvalno samo pila soko. Ja sećam što pola viršle neke. Pa da, pola viršle da ceo dan. I ta energija koju sam ja trošila, ne znam i odakle mi je bila, stvarno, da ne padnem u nesvest. Pila sam ceđene naranđe, eto to me to nešto držalo, plivanje, masaža. Ja sam se bila 6 meseci posetila samo sebi. I koliko si tada skinula kilograma? Pa nisam nešto puno. Ali to je bila totalna. Da, ali u obimu, nije to bilo kilogramima. Kad si istreniran i kad si sav u žilama, ja nisam imala mišljenje za žile, onako, sva onako... Radila sam puno tome, zaista. Bilo mi je jako teško. Bilo mi je jako teško i... Pa i privatno, ono, imala sam neki problem. Ja sam rekla, kad budem bila riba, ja ću da vam... Ali iz tog perioda svi znamo da je Jelena Karleuša visoka 1,80 m, grudi, kukovi, uzak struk, zgodna, visoka. I jednom Stoja kaže, čuvene grand transformacije tadašnje, i Stoja kaže, pa mogu i ja da... Ja mogu sad, bar zato što sam smršao. Ajde vidimo kako je to bilo. Ali ti si tad bila bombetina. Ajmo da vidimo Stoju kao Jelenu Karleušu.
pogledaš ovo i to vreme, ja mislim da je to u roku 3 minuta cela država pričala o tome. Pa ne znam, ja sam, eto, slučajno se našla sa Jelenom Karleušom od našeg zajedničkog frizera tada i meni je bila ideja da... da odradi ona moju pesmu Žena starija, a ja recimo njenu hit koji je stvarno bilo ko kuća, onako baš. Pa i tvoje ko kuća bio. Pa jeste, da. Tvoje svaki ko kuća. Hvala. Ali eto, i ona je to dobro odradila i ja sam eto trudila se. Ja sam 2 dana vežbala da igram, kako da izgledam, kako će to da, na što će to da liči, mislim. Ipak, ja nisam u tom fazonu bila tada i prosto, ali eto. I samo moram jednu stvar da napomenem. Ja sam radio tada, ajde, možemo da kažemo, na BN televiziji, gostovala si kod mene, davno je to bilo, i izdala si album, otpevala pesmu Bela ciganka. Da. E, moraš da kažeš ko je namirisao prvi Belu ciganku kao hit. Čekaj samo da ti... I to ovako je bilo. Samo da znaš. Žena je otpevala pesmu. Pesma miruje godinama. Godinu dana. Godinu dana ništa. I odjednom desi se bomba. Pa, kod mene je uvek bilo tako. Nikad nije prošlo, nikad kod mene, kad nešto snimim, odmah na prvu. Nego jedno vreme mora da prođe. Recimo, 2005. sam snimila Nešto mi govori. Evo, sad smo pričali s Aleksandrom. Sad je to ultra mega hit. Tako je. Tako da, eto, kod mene se to tako dešava. Eto, prosto takva mi je... Karma, što se kaže, da. Imamo jedan promar, tako? Ja uvek vučem ove publike, ove žice, kao da ću... Mite Stiljković, izvoli. Publika možda. Bravo, dobrodošao. Hvala pesma, je li tako, pitanju? E, da čujemo, ko je pisao, ko je radio novu pesmu? Muzika je radio grčki pevač, inače Nikos Vertis. Tekst je pisao Dušan Bačić, ja sam radio aranžman. I da čujemo sad tu pesmu, može, kao se zove, kako? Amajlija. Amajlija. Pa srećno s tom, Amajlija. Hvala ti puno. Izvoli. Reci mi gde da tražim, tugo najmilija,
moja majlija, al ako srećno živiš, ko zna gde nečija, u tvoje zdravlje pijem, budi još srećnija. S kim si srećo najsjajnija, bila i ostala si moja majlija. Tuga ili ljubav, znaš li koja je starija, i drugi voleli su nesrećno. Reci mi gde na tražim tugo najmilija, celog života ti si moja majlija. Ko srećno živiš, ko zna gde nečija, u tvoje zdravlje pijem, budi još srećnija. Hvala ti puno. Neka ova pesma bude prava majli, neka ti se posreći. Hvala vam puno. Hvala puno. Vraćamo se našim gošćama. Opa, e, Cipka, ti si... A izvini, Cipka, izvini, molim te, ja ne mogu više da ne... Slobodno, molaš, Cipka, pa Cipka, ajde, opušti se. Ti si obradila dva kavera, je li tako, ili tri? Koliko? Sedam. Ne, ali ne, ova, posljednja dva, ova koja su rastila. Da, dva. Ela bi oglas, žena otpeva pesmu i milioni krenu. Da pregleda. Jeste, to je sasvim slučajno. Mislim, inače je tako u životu. Nešto u šta veruješ i od čega očekuješ nešto neverovatno, obično se ne desi, jel? I ono što nama sviđa, ali ja sam taj oglas snimila, eto, onako zbog sebe, kao prvi kaver. Čisto nešto da snimim. I desilo se da ima onako i milionske preglede i ljudi vole tu pesmu i svi sviraju, slušaju, poručuju. I baš sam iznenađena. Taj kaver mi je najbolje prošao od svih. Ali moram da kažem, sa Nedom Ukradem sam neki dan bio, neka večera, i ona je pevala tu i tako dalje. Kaže ona meni, čista Mira, ja moram na stoj nastup da idem kada bude. Ali svi, svi. Ali pazi, Neda Ukradem je čista Mira. Ja kažem, Nedo, čekaj, kako? A neko je umeđu vremenu pevao tvoju pesmu. Da. I kaže ona, ja moram, ta energija mene nosi ludilo. Ti si pevala pre par dana u Beogradu, Neda nije bila tu, nismo se mogli, ali moramo se... Ali je bilo dosta kolega, mogu da kažem. Jeste, a? Baš je bilo dosta kolega i drago mi je, njih sve interesuje kako, šta ja radim, da je to takva atmosfera. Prosto, Potopiš splav? Potopim splav. Lagano. Lagano. Baš na sve dočeka nove godine, ja tu. Nema. Ćao. Gde je ona, gde stoji na štikla, tu trava nije nikla. Jer još trava nije nikla, tamo gde je... Evo novog hita. E, Stojo, ali pričali smo o tim transformacijama, pričali smo o raznim stvarima, ali čini mi se sad opet, evo i Aleksandar zna, u ovom vremenu sada, gde je opet hiperprodukcija, gde ima svega, oživljavaju se te nove pesme, pevaju se i Cip i Aleksandra stalno govori da ona obožava to vreme Granda, to zlatno vreme Granda gde su stvarno bile hitčine. To su baš svaki pevač koji iza CD najmanje, svaki pevač ima po 2-3 hita, mislim. Pa i neko ima i sve. I nekako... Neko ima i sve, da. Nećemo da imamo, mi ćemo samo da pogleda. Dobro, hvala vam, ali svako vreme ima svoje breme, je li tako? Mislim, sad je nešto drugo moderno i prati se nešto sasvim drugačije. Da, ali i dalje punite. I treba. Ali jesi ti primetila, nazvaću ga Urbani Beograd, pošto znate da se Srbija deli i tako nekad budu ti ljudi iz Beograda koji tako budu gadljivi na narodnu muziku, pa ju, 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 ali jako vole da budu na... Pa ne, meni baš ti gadljivi što su... E sad taj Urbani Beograd, svi me pitaju, svi pitaju, kad će, što Stoja nije kod vas u emisiji? Kad će Stoja da dođe? E, uvek da me zovete, jako mi je prijatno. Dolazim. Nemojte posle da kažete kako bežim i neću da dođem. Vrata su ti otvorena. Možeš da dođeš da otpevaš pa da odeš, da sediš. Nije važno ko je gost. Vrata su ti otvorena 24 sata. Ali ja moram da pomenem. Kaže, zove danas Toni menadžer tvoj i kaže, ona je sada gospođa. Samo dođe, otpeva, ne treba ništa. Ni kofer, ni jakru, ništa.
Sve sam uradio da Stoja ima tretman. Ali radilo se na tome, zaista. A to. Zaista se radilo. Ja do pre par godina bukvalno nisam glumila zvezdu, nego sam... Bila zvezda. Bila onako... Bila si zvezda. Nisam bila. To budemo čisto. Ali eto, sad sam, imam taj prostor i luft i dobru ekipu oko sebe, koji zaista više brinu da li sam zadovoljna, je li sve u redu, nemoj da nosiš teško. Promenjen imidž. Promenjen mi imidž. Kosa, radio. Kako se sviđamo? Predivno. E, top ti je kosa. Ko je to radio? Pa moj Ivan. Ivan Parezanović. Ja bih sada fotografisao tebi i Lidiju Vukićević. E, pa bile bi ko bliznakinje. To, ta fora. A i Lidija je moja komšinica i jedan veliki čovek i jedan veliki umetnik, da. Stoja, moram da te pitam, radiš puno, nije tajna, petak, subota, nedelja, četvrtak, sreda, ponedeljak, koncerti, nastupi, klubovi, ali ima jedan kutak u Vojvodini. Je, to je moj Perlez. Perlez. Ovom prilikom da pozdravim sve moje Perležane i moje zemljake. Divna bašta, divno dvorište, sveće. Ja se tamo odmaram, ali ne planiram ja tamo da baš ostanem. Ja sam malo, volim da kao ptičica. Ali da napuniš baterije tamo, da. Jeste, ali uskoro ću se preseliti u Puli. Tako da... U Pulu se seliš? Jako mi se tamo dopada i već tamo nešto radimo, tako da... Saša, Opatija, ti, Pula, svi... Pa mi imamo, ded, idemo na more, blago nama. Pa to, pa šta će? Pa evo. Gde si, evo, u Puli? Evo, odmaram, Pula, šta ti radiš? Ja sam kod Saša. Ja sam kod Saša. Sad ćemo mi, ja doćemo kod vas u Pulu. Ne, vi ćemo kod vas u Opatiji na doručak. Tako, malo tamo doručak, ovde ručak i tako. Eto, tamo mi se jako sviđa. Sviđa mi se taj mir. Sviđa mi se... Šta si kupila, kuću, stan? Pa... I kuću i stan. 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 Stan ku kuću. To je to. Pa bravo, Stoja, pametno. To se zove pametno ulaganje. I ja sad želim za koju godinu da se preselim tamo, da mogu da se šetam, da mi bude lepo, da se odmorim, da jednostavno ispoštujem svoju publiku, sigurno tu sam. A gde god da sam ti lako to. Ali ću malo da gledam da više uživam i... Bar zasluženo je baš. I Aleksandra je kupila stan. Jeste, ali mi imamo eksu. Ajmo prvo sad da vidimo. Je važno što je u Šapcu, kad sam kupiš. Kuća je kuća. Tako je. I to je krenula, prvo sredila svoj Perlez, pa onda krenula. Tako je, pa onda naširako. I onda jednog dana Aleksandar nam kaže, dođite u Rim, kupila sam stan malo. Pa što da ne? Dobro, Italija nije iskušao. Italija voli Italiju, da. Ajmo da pogledamo ekskluzivno, draga publiko, Cipkin. To je Aleksandrin stan. Thank you.
Vidimo, Stan je fenomenalan, a ono što je meni zapalo za oči... Mogu misli. To je zlatna WC šolja. Gospođa kad sedne, ona to gospodski radi. Da. Gde si našla zlatnu WC šolju? Pa ovde u Beogradu. U Beogradu? Da, u pitanju neka italijanska, ne znam, keramika. Od tamo dovlači, tako da je to svakako neki trend u svetu. Vidim, ona voli srebrno, zlatno. Ne, ja volim zlatno najviše. Space fazon. Space. Tako da... Moraš da, kad me pozoveš kod sebe, ja ću prvo otići u toalet kod tebe. Pa to od tebe i očekujem. Pa da vidim kako je. Ali moraš da vodiš račun o tome kakav toalet papir nosiš. Pozlačeni. Pozlačeni. E, sad stojam. Kod tebe su znali da čačkaju sa tom kilažom, pa uradila ovo, pa uradila ono. Evo, Cipka priznaje javno da sledeće nedelje, u stvari za par dana, ide u Tursku i nije sramota da kaže, ideš da rešiš problem sa nosom. Tako je. Ne sviđa ti se tvoj nos. Čekaj, što ti se ne sviđa nos, baš ti je lep. No, tako, ne sviđa mi se. Ljudi imaju pravo da rade što hoće da menjaju. Mislim, što... Malo bi ga smanjila, imamo onu čuvenu pevačku devijaciju. Malo mi je kriv i eto, to sam želela da promenim na sebi. Što da nekad mi već vreme dozvoljava i otići ću to da rešim, da prodišem. Čekaj, ne možeš sad, sad promovišeš pesmu. Pa evo ja, ovde je najvažnije da sam došla. Tako da ja sam došla na pravo mesto da ovo promovišem. Sledeći put dolazi drugačije s malim nosićem. Da. Da, je li tako? Da. E, Stojo, a tebe kada su tako... Ti nisi krila da si neke stvari radila i tako dalje. Ali koliko je nekad su ljudi okrutni kada je... Pa ne, mene uglavnom kritikuju. Ja sam uvek bila kritikovana i kad sam bila najdeblja i kad sam bila najmršavija. Nikad ne valja. Nikad ne valja. Vidim, ja sam ti loše ide u životu zbog toga što te kritikuju. Ja sam sad rešila... Da živim opušteno, normalno, da jedem, da uopšte ne vodim računa da li sam debela ili mršava ili imam celulit, nemam celulit. Bože moj, ljudi moji, volite me ili ne volite? Jel volite Stoju? A Siniša i ja kad smo već kod Stoje i tih njenih početaka, kopali smo zajedno sa našim momom u Grand Arhivu da nađemo prvi taj nastup Čiki Čiki, ali negde nam se izmaklo. Ali imamo nešto što je takođe jako zanimljivo kada je reč o Stojinim početcima. Ogroman veliki hit i dan danas. Ajmo da pogledamo kako to izgleda kad Stoja dođe u Grand. Ne za mene. Žena ljubavi i pesme, telo gori, krvni grim, ko je luda ostari. Moje srce ostaviti ne sme, još sam žena ljubavi i pesme, telo gori, krvni grim, ko je luda ostari. Obučena moderno i sada se obučeš i za ovo vreme moderno, ali je pesma tad bila hit i sad je hit. Jeste, sledeća pesma će biti jedva čekam da ostarim. Da se odmora. Pevaš Aleksandra ovu? Pevam sve i najviše bakšiša, ubedljivo, dobijam na Stojinim pesmama i najbolja energija je kada krenu Stojine pesme. Znači, Stoja ima nekih 3-4 kvadrata u tvom stanu. Da. Ima udela. Za kapu. Ima udela, da. Vece Šolja i kada se kupila od bakšiša. Jeste. Mao kafica ima. Jeste, Milina. Stojo, ti sada promovišeš svoju novu pesmu. Jeste. Milioner. Kod mene sve omalo veliko, samo jako. Ali nekako neka bude ove proročanski, znaš? Pa jeste. Pa to se već desilo, šta ti? Desilo se, da. Pa ne bi bilo možno da se desi još koji put. Mi se gadi vam. Koja je pesma odmah postala hit da si otpevala u petkom semitovo Grand, već da si imala pogođen sesiju? Pa je Čiki Čiki. Čiki Čiki. Čiki Čiki. To je moja lična karta, pa posle toga Samo. To su dve pesme koje su odmah. I to je odmah krenulo. Odmah krenule, da. E, tako, Milioner već skoro ima milion. Da.
Pa da nastavimo u tom ritmu, pošto ovo gleda nekoliko miliona, tako će i odmah posle toga kod Stoja na YouTube da pojačamo to milion. Oko da, sve milioni pa i Stoja. Izvoli Stoja i uživajte. Milioner. Publika je ustala, Siniša uzdao da snima, Aleksandar i ja da igramo, svi za kamere su ustali. Jel vidiš ti to? Jel što znači? Tri puta je... snimam i tri puta mi se briši. Ja, ovo je energija. Pa, znaš šta, to govori da je na dobro. A nešto mi govori da bi bilo lepo da, da čujemo na, za kraj emisije još jednu njenu pesmu. Jel može Stoja za kraj još jednu pesmu? Pa ćemo pustiti režiju da izabere, jer su sve hitovi, da, bez šta. Da, čaš mi je drago. Jesi se navikla Stoja na to? Na, jer koliko već traješ? Koliko... Ja nisam navikla puno da me hvale, dobro. Moram to da priznam. Mi smo u ovoj emisiji naučili da pričamo. Da, vi mnogo, baš onako, prija lacka mi. Ali ove, ja uvek dajem sebi zadatak da može bolje, jače, bolje, nekako... I privatno sam takva. Stalno nešto gledam da uradim bolje od onog što je bilo. Ali, čekaj, je ali to je dobro da bi napredovali u karijeri. Pa i u životu, dakle. U životu tako generalno. Je, tako yes, nismo ni Siniša, ni ja servilni u sad smislu da mi govorimo ja Aleksandra, ti si divna, ja Stoja, ti si super. Znam, znam. Ne, ali ja zna da ja nisam takav. Ne, Siniša ali... nije takav, to znam. Ali to su činjenice. Ja sad ne mogu da govorim ja Stoja, znaš, baš je bilo bez veze u petak u Beogradu, je, a kad je bilo krcato, tražila se karta više i svi su se dobro tačno proveli. I došli yes, ti kolege. Mislim, yes, i treba stvari nazvati pravim imenom. Pa, evo su ljudi nekako navikli da živimo u ružnim vremenima. Samo se ružne stvari pričaju. I da kritikuju, da. Yes. Ali ja, dobro, ja sam sama takva. Ja sama sebe, ovaj, najveći sam kritičar. Stojo, a na koje koleginice bi ti, na čiji nastup bi ti volala da odeš, da se provedeš? Pa, ima ih mnogo, zaista ih ima mnogo. Ali ono da ti baš prija? Nemam pojma. Pravo da vam kažem, ja volim Darka Lazića. Darka Lazića? Da. Volim njega. Prvo je kulturan dečko. Odličan pevač. Da, da, pevač. Toliko ima dobrih
pesama hitova, nekako taj... I firma, taj jednom fazon, se ženio, fazon, jedno dete, dopada, sve fenomenalno. Sve. Sve, na mestu. Sve. Neće stoja da se petlja u neće taj... stoja da se u taj domen privatnog života. Ne, mene to ne interesuje, neki o meni živi zdrav. Muško je, može mu se. Neki živi zdrav. Potopiću ovaj slav. Kako ono ovo izrivo je ovo to vesna. Aleksandra, ti su se, Boga mi, obukla sa... Ljudi ovako vide od napreda, ako gledaju, vide pancir. A ja sa strane, Boga mi... A sa strane vide cipku odmah. Publika se šta? Izvini, Stapo, ću ja kao devojka da kažem, to je sve diskretno. Tako je. Diskretno, diskretno. Mi smo navikli, Siniša, jel uživaš? Mogu da kažem da vidim sve. A ja celo emisiju sedim tako. Publiko, vidi, ali vidi ovima, jer tako? Dobro! Vaša Šapčanka! Dajte aparat za pritisak. Hoćete i vi, gospođo, ovakav mantil? Ako treba... Bi, eto! Da, kaže gospođa, pošto nije ozvučena, da je ona Šapčanka i da je ona ponosna. Tako je. Kaže gospođa, da ima njene godine i ona bi obukla ovaj pancir ovakav. Bravo, gospođo, tako. Mi smo mi Šapčani, mi smo vatreni i tako. Dobro, da se razumemo, pričali smo i o tome. Evo, stojao ponovo ti kao neko koga ja uzimam kao nekakav pandam i imaš pravo i da iskritikuješ i da pohvališ i da kažeš, scena je... nekako dozvoljava sve, scena. A kad si privatno obučen, to je nešto potpuno drugačije. I kad će čovjek da se pokaže ako ne u mladosti, je li tako? Tako je. I uopšte je dozvoljeno na sceni. I uopšte godine ne treba gledati. Mislim, bitno je samo uredno izgledati i izneti to u najboljem izdanju, pa neka bude Minić ako treba i dovde. Tako je. Aleksandra obožava sve to. Ona voli da eksperimenta. Ja sam gledala taj Grand gde si ti bila i još ostale naše... koleginice, drage, tako sam odrasla i tako se oblači. Prosto smo mi dva s tako. To su bili moji uzori. Ona i dan danas govori da ona obožava turbo folk i tu muziku tada što je bila. Ona to, malo njih to... Znači turbo folk. Pa dobro, to vreme koje... Narodnjački to, pa tada to vreme nije bilo ni narodno, nije bilo ni zabavno, nego nešto između. Bilo kritično. Pa kada bilo kritično. Ali dobro, te se pesme pevaju dan danas i dan danas su hitovi i kad vidim 2002. treće godište, peto, šesto, ono, baš se onako prijatno obradujem, zamisli dete još to i zna svaku reč i traže mi neke pesme koje ni ja više ne znam, zaboravila sam. Sad je isto se povampirila neka pesma, žena ću ti biti, da, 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 mesi. To nešto, ja ne znam ljudi šta je ovo. Evo što je, Aleksandra. Sve što želiš da ću ja sa mnom da se želim. E, baš to. Da, da. Hit. I ono, to je baš hit. Eto, to su isto po vampiru. Be, ja ne znam. Pa sto, ti... Bolje da ne snimim nekako na do vremeni. Ali, Majke, stvarno, mnoge tvoje koleginice uopšte ne moraju da snimaju. Te pesme su toliko hit i toliko rade na osnovu toga da to... Jeste. A sad bez sve šale. Sad da pričamo, pošto emisiju polako privodimo kraju, i publika insistira da ti otpevaš još jednu pesmu. Nadam se da želiš da ti nije problem. Jer toliko smo te bili željni i greota je da odeš s jednom pesmom. Kako da ne. Ali sad, kad sumiramo tvoju karijeru i kad pogledamo sve, kad će taj koncert u Beogradu? E, to me svi pitaju. E, pa kako odgovori? E, pa nemam odgovora. Gde je Toni, gde je drugi menadžer, gde je Igor? Pa to ćemo morati sa njima da vidimo šta će. Ja mislim da bi Taš bio onako idealan, ali par Taš. Leto, svi stoja. Ona gitare, svi dođemo stojo. E, to bi ja voljela. Ali ja mislim da treba još par pesama. Stoju! Si luda žena, ima tri Taša da napravi. Pa stojimo da kao nešto. Ara, kamo, odgori. Miriša, ti ja preuzimamo medijsko sponzorstvo. Sve, da gori sve. Da gori. Da. Vi ćete biti na bini kao moja podrška. Ja, dobro. Jel dobro? Evo, Cipka kaže doći će gola. Gola. Ako treba. Ako treba. Kad se to desi, tako dolazi. E, Cipka, Cipka. Ne mogu, Cipka, Čipka, Aleksandra, ja tebe. Meni je fascinantno. Ja kad ga, mi se znamo privatno, ona... Neke pantalonice, čarapice, mukica, naočare nosim. Uvijek joj hladno. I moram da ispričam gledalcima. Mi smo putovali zajedno, nešto je bilo to Zvezde Grande. Turska. Putovali smo u Tursku. Naravno. Ali nismo se operisali, išli smo stvarno da uživamo. Tad se nismo radili. I odemo mi u Tursku, to je početak juna bila, je li tako? Maj, kraj maja. Ali toplo napolju. Kako kome.
I mi sad stigli, raspremamo se, idemo na večeru. Ona zimske čizme, jaknu. Ja kažem, žena, gde si ti krenula? Ona kaže, meni ladno. Ali je noć hladno. Hladno. Ma kako ladno, skidaj se. To promenjivo vreme. Skidaj se, ženo. To je privatno, ovo na sceni. A da, ali u maju, žena voli da i u maju da bude u nekoj bundici. Pa šta ću? A ti su žena najopasnije. E, pa vidiš to i to, eto. Te kojima je hladno, stavno. I onda kad air condition dođe, vidi ovo. E, šta ću? Dobro, Siniša, ćeš da im daš poklone, pošto ovako dolazim do kraja. Vitalis i jedno i drugoj. Malo za nogice, malo za kičmu. Koga voli kičma. Ja sam se ukočila na snimanju spota, tako da će mi ovo značiti kad smo kod kičme. Kako si te ukočila? Ajde. Pa video, imali ste prilike da vidite spot i teatrobacije koje sam ja nekada izvodila dok sam trenirala. Pošto ne treniram 3 godine, ja sam se opustila kao da treniram i da sam u formi. Lepo sam se ukočila i ostala tako i rekla, ljudi, iznesite me, prekidamo snimanje. Ukočenu cipku izneli napolje. Išla sam kod kiropraktičara i sad evo imam. Da su te odglavili. Pomaže. Odglavili. Ovo pomoglo, da. Da rezimiramo, Cipka promoviše pesmu, ide u Tursku da sredi svoj nosić koji ne valja i radi punom parom kao i do sad. Tako je, tako je. Stoja promoviše takođe novu pesmu, ide malo do Pule da sredi tamo stan koji je kupila, bit će preko leta i od jeseni krećemo u akciju spremanja solističkog koncerta, vidjet ćemo gde. I još tokom leta jedna nova pesma. Jedna nova pesma i radit će svaki dan kao i Aleksandra. Ali sada slušamo nešto od Stoje, da svi budemo na nogama. Hvala vam puno! Prođe zima, sama soba.
Moj Čičeviću, vi ste prošli put izostali. Ja. Zašto? Baka mi je bolesna, direktor. Moj Čičeviću, vi kad god izostanete, kažete da mi je baka bolesna. Ja malo ne verujem u to. U pravu ste, direktore. I mi sumnjamo da baka glumi. Sajte, recite mi koliko je 2 plus 2? 4. Bato, brojite na prste, stavite ruke iza leđa. Recite mi koliko je 3 plus 3? 6. Bato, opet ste brojali iza leđa. Stavite sad ruke u džepove i recite mi koliko je 5 plus 5? 11. Dobro, pazite sad. Koji organ se najčešće spominje u tekstovima vaših pesama? Čukteraš. Direktore, srce. A od čega se srce sastoji? Srce se sastoji od dve komore. I? I dve... I dve noge. Kako to mislite? Pa čuo sam juče kad ste prolazili pored zbornice, rekli ste profesorki Maci, ajde srce, raširi noge. Hvala ti bilo dita! Sedi! Nek ti sutra dođe mama. Pa zašto, direktore? Njeno srce nema noge. Dobro, učenici. Znam da pejate narodnjake, malo i zabavnjake, a za neku operu. Znam ja. Da čujemo. Travijata, travijata, otvori mi vrata. Travijata, travijata, otvori mi vrata. Hajde vas malo ispitam iz vašeg omiljenog gradiva. Jer zna neko onu pesmu Kad sam bio mlađan lovac ja. Znam ja. Izvoli. Kad sam bio u Mladenovac ja. Sedi, kakav je Mladenovac? Jer zna neko od otpeva? Znam ja, direktore. Kad sam bio mlađan Dinkić ja. Kako mlađan Dinkić? Pa zna neko refren ove pesme. Direktore, i to ja znam. Hajde da čujem. Zec, lisica, jarebica i poneki jazbavac. Čekajte, molim vas, kako jazbavac? Valjda jazavac. Pa jel on živi u jazini ili u jazbini? Napravite kaos. Ja se zahvaljujem na kraju svima vama i tu je naravno Fraktora centar za Negulica. Tako je, hvala Aleksandri, hvala Stoji, hvala doktorki Mitrašinović, a ja ću vas podsjetiti da mi imamo naše prijatelje. Prijatelje emisije Vitalisove nogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, jer uz venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. A tu su i goji sokovi, 100% prirodni, bez aditiva i dodatnih šećera. Napravljeni od domaćeg voća poput jabuke, breskve, maline i višnje, uz goji bobice. Budi prirodan, budi srećan, goji. Net TV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod rume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Stoje kao Vitalis. Kao Vitalis. A mi idemo malo da popričamo šta šim. Ajde. Uđenja, prijatno! Moja si karta za sreću, bez tebe živeti neću. I preko pakla do raja, idem sa tobom do kraja. Moja si karta za sreću, malena kuća u cveću. Samo me voli do neba.
živeti neću i preko pakla do raja idem sa tobom do kraja. Moja si karta za sreću, malena kuća u sveću, samo me voli do neba, to je sve što mi treba. Moja si karta za sreću, bez tebe živim.